Da, to je taj ukus. Ćao ljudi, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas spremamo Kinder Milk šnite u domaćoj varijanti. Ne znam da li sam vam do sada pominjala da sam ja živjela u studentskom domu i moja tadašnja cimerka, a sada najbolja drugarica Jovana, je vikendom kada bi se vraćala od kuće donosila ovaj kolač koji je spremala njena majka Ljiljana. Pozdrav za Ljilju, kolač kida. Nas dve smo se davile u ovom kolaču, tako da sam se odlučila i ja danas da ga pripremim. Za početak treba će nam 5 jaja. Razbit ćemo ih u jednoj većoj posudi u kojoj ćemo ih umutiti. Jaja ćemo umutiti mikserom, a ja sam ovdje spremila šećer i vanilin šećer koji ću dodati u toku mućenja. Sada kada smo umutili jaja, u jednoj posudici ćemo sjediniti brašno, kakao i prašak za pecivo. Te sastojke ćemo malo izmešati, a potom ih dodajemo u jaja i zajedno mutimo. Za početak dodajemo jednu kašičicu praška za pecivo, tako. Zatim kakao i brašno. Tačne mere ću vam kao i uvek napisati u opisu videa. Ovo ćemo kratko izmešati samo. Sada nastavljamo sa mućenjem, a ovu smesu od suvih sastojaka ćemo polako dodavati. Rernu sam uključila na 160 stepeni. Ovdje sam pripremila jednu manju tepsiju i obložila je pek papirom. Za svaki slučaj ja ću je ipak malko nauljiti da mi se slučajno ovaj biskvit ne bi zalepio. I to ću uljem malo razmazati ovako sa ovom četkom. I sada ćemo ovu smesu preliti u tepsiju. Ovaj biskvit se inače peče samo 15 minuta. Sad ćemo to poravnati sa svih strana. Rera nam se zagrela, tako da ću sad staviti biskvit da se peče. Kao što rekoh, na 15 minuta. Dok se biskvit peče, mi ćemo pripremiti fil za koji će nam trebati svega nekoliko sastojaka. Pre svega pavlaka za kuvanje, 250 ml, jedan vanilin šećer, krem fiks po potrebi i ovdje sam izdvojila 2 kašike meda. Sad prvo ćemo izmeriti 250 ml slatke pavlake. U jednu veću činiju prvo ću dodati vanilin šećer, med, zatim dodajem slatku pavlaku i sve ćemo to kratko umutiti. Ja ću ovdje dodati malo krem fiksa, pošto bi ovaj fil trebao da bude malo čvršći. Tako, otprilike recimo pola krem fiksa. Tako, meni deluje da je to i mislim da je još 2 minuta zapravo biskvit treba da se peče. Fil ću za sada ostaviti u frižideru,
a biskvit bi trebalo da je pečen. Evo ga. Ostavit ćemo ga kratko da se prohladi, a zatim ćemo ga premazati filom. Kraljica nestrpljenja je izdržala čitavih 5 minuta da se ovaj biskvit malo prohladi. Moja glavna bojazan u vezi ovog recepta je bila zapravo da će biskvit biti previše tanak, ali sad kad ga vidim, sad mi nešto deluje da sam ipak ovo mogla u neki malo veći pleh da izlijem. Evo, ovo je otprilike debljina biskvita. Sad ćemo ga prebaciti. Evo, ja sam uzela ovako jednu veću dasku. Prebacit ću biskvit tu. I presecit ćemo ga ovako po dužini. Odlično, evo. Ukoliko vam se dopadaju moji recepti, obavezno lajkujte ovaj video i pretplatite se na moj kanal kako ne biste propustili neki naredni klip. Definitivno je moglo u neki malo veći pleh, ali nema veze. Ja volim kad je to sve bogato. Jedan deo biskvita ćemo premazati prethodno pripremljenim filom i onda preklopiti sa drugom polovinom. Najveća muka mi je što preporučuju da se ovo hladi preko noći. Jaj, ko će dočekati to? Ovo će kod mene ispasti kao ono kad vam baba sprema picu. Pa to bude onako 2 prsta debelo testo. Mada ja i to volim, stvarno. Kod mene nema greške. Iskoristila sam sve. Nisam ostavila ništa, čak ni da se liže za kasnije. Znamo da ja nisam baš precizna. Ja ću se potruditi maksimalno da ovo što ravnomernije rasporedim. Kod mene ovo ispade ko torta neka. Može da bude Kinder Milk šnite torta. Sad ćemo preklopiti ovom drugom polovinom. I morat će da ide na hlađenje. Ja ću sad ovo zajedno sa pek papirom da ubacim na kratko u zamrzivač, nekih 20 minuta. I onda ću da isečem i da probamo. Prošlo je nekih 20 minuta i kolač se ohladio u zamrzivaču, tako da ću ja pokušati sada da ga isečem i naravno da probam. Da. Naravno za početak ćemo iseći okrajak. Razmišljam da li možda ovo da isečem na kocke. Pošto je ovo baš bogato. Ajde ovako da isečem po komadić, barem da probam. Izgleda top. Da, to je taj ukus. Ponovo imam 20 godina i bezbrižna sam. Sada ćemo da isečemo kolač i serviramo ga. Ovo će biti moje Milicine Kinder Milk šnite kocke. Jer zašto da ne? Jo, kako izgleda dobro. I to bi bilo sve u ovoj epizodi. Hvala vam na pažnji, svako dobro i vidimo se uskoro. Bye!